Dobro veče. Halo. Čujemo se, ko je sa nama, izvolite, u programu ste. Halo, dobro veče. Izvolite, ko je sa nama? Jovana ovde iz Batinice. Ivana, ja vas ništa ne čujem. Ja ću se truditi da me čujete bolje, bit ću glasnija, nadam se da će režija poraditi na tome da me čujete bolje. Jovana, ja vas odlično čujem. Jovana iz Batajnice, ali tako? Jovana, je me čujete? Jovana, da li me čujete? Utišajte to na televizoru. Nemam ton uopšte na... Samo utišajte to na televizoru, slušajte nas na slušalici. Na jedan mi je počan televizor. Dobro, moj savjet je da ga maksimalno smanjite, tačnije tom, pa hajde da čujemo vaše pitanje. E, sad vas čujem. Izvolite. Poštovanje, Ivana, tebi. Hvala puno, Jovana, takođe. Smanjila sam televizor skroz. Odlično. Evo, da pozdravim i ove dve dame u studiju. Dobro veče, dobro veče. Pozdrav. I normalno publiku. Hvala. Krenula bi od Slađe, ako nije problem. Samo izvolite. Izvolite. Ćao, Slađo. Ćao, ćao. Moram da ti kažem, ali to stvarno, mislim, bez daljnjeg, da imaš savršene noge. Znači, noge su ti brutalne. Hvala. Hvala. Htela sam da te pitam nešto, znam da si rekao da si radila lice, oči, nos, čini mi se, i zube, to znam. Pa samo da te pitam, čemu taj liner, a liner, mislim, ja ne znam, samo ja se ne šminkam, pa, ali ne stoji ti uopšte, to pogledaj u Maju. Ne, ja se ne šminkam, to moramo da pitamo moju šminkerku, isključivo. E, pa dobro, kažeš mi nikak ti da ti ne strlja više tako jer ti ne stoji, imaš mačije oči, nema potrebe za tim gore. Važi prevenciju. E, ovako, jedno pitanje za tebe. Reci. U šestici si bila dobra sa Majom, kako? Da, da. U sedmici si bila dobra i nisi, izdala si malo pa si prešla kod... Ovo je baje delice i ovoga maloga, poštenog. Moram da ti kažem jednu stvar, samo nemoj da se naljutiš na mene, molim ti, ja inače nikad ne čujem i nismo u toko. Maja uvek gura do kraja, znači Maja je uvek u finalu. Koja si bila kad si bila u šestici, koje si bila mesto? Ja ovo ne mogu da se setim, ali nisam bila u superfinalu, bila sam u finalu, mislim da sam ispala dan pre. Da, ali ne mogu da se setim. Da, zato što Maja ne vuče sa sobom nikoga. Maja ima svoju armiju i to je. Može jedino da povuče Cara ili Janjoša ili tako to. Ovo ti je super što si uradila, tamo si ušao u finale i tamo to je to. Što se mene tiče, okej. Maja pravi prijatelj. A da, rekao si da ti Maja pravi prijatelj. Ali dobra, aj ne veze, nije bitno. Htela sam još nešto da te pitam. Neće da te pitam koliko je 6 puta 5, niti da li znaš šta je brokoli, mislim da stvarno, ja ga ne jedem. I nemam pojma ni koliko je 5 puta 2, pa pitam ćerku, mislim, uopšte nebitno je ono. Htela sam da te pitam nešto. Maja je iznala u sedmici da si u nekom kafiću, ne znam gde, nije ni bitno, prosula Coca-Colu sa ledom, konobaru. Možeš da mi kažeš šta je uradio taj konobar? Pa ništa. Doneo je Coca-Colu bez leda. Ne, pošto vidiš ja da sam taj konobar, ja bi ti taj led nabila u grlo, pa bi ti kašljala narednih mesec dana. Jao. Dobro. Ja sam konobar. Mislim, ćerka mi je konobar, pa onda znam kako konobar mi prolaze inače u životu. Mislim, nije ništa strašno ako ti ubacio led, znači... Nije, nisam ni rekla da je strašno. Doneo je potpuno posle ono što sam tražila i to je to. Dobro, da, ali si prosula, mislim, jako ružno, ružan postupak. Pa sad, kako sam prosula, da li sam prosula, verovatno da sam bila agresivnija, kao što vi mislite, verovatno bi mi tako nešto i uradio. Apsolutno sam bila, normalno sam reagovala, samo sam rekla da neću led u čašu. Dobro, i da, i sviđa mi se stvar kod tebe, što
ni u prošloj, ni u ovoj zadruzi nisi imala ljubavne priče. To ono sa Zolom, to ja to ne računam, to ljuljanje na ljuljašci ili pričanje, bla, bla, bla. Znači, stvarno tu ti skidam kapu svako čas. Ovaj, eto, nadam se, ulaziš u osmicu. Zaista ne znam. Morat ćeš, ako budeš ulazila u osmicu, morat ćeš da zavrtiš neku priču, pošto sam čula da dotična prva pobjednica ne ulazi, pa onda... Pa moraš... Ne znam zaista šta ste čuli, zaista još uvek ništa ne znam, tako da što se mene lično tiče, gledajte. Ok, naravno ćemo gledamo, ja pratim sve od zadruge, parne, do sve dalje. E, ovaj, ništa, eto, ja bi te pozdravila, tako, malo manje mlati tom kosom, opiraš Maju. Jeste, malo sam, da, ali generalno to je nešto deo mene, prosto, ali moram da priznam da mi to mama zamera, ali prosto ne vredi. Probat ću nekako to vremenom da... Ne može to stikovi, verovatno. Pa eto, vidiš, eto. Ništa, želim ti sve najbolje. Također. Ostani tako u formi, telo ti je brutalno. Samo nemoj da kopiraš Maju, molim te, ne možeš nikada biti Maja. Eto, to je to. Upravo ste. E, da, i još jedno pitanje, izvini, molim te. Videla sam da imaš 34 godine i da si rekla da ti je Sanija idol. Bila. A bila, odlično. Nemoj više da ti bude... Sada Kim Kardashian i Paris Hilton. Joj, Bože, majko moja mi. Pa mislim iskreno, ja sam samo uvek iskrena, verujte. Pa ne, pa ja volim što si ti iskrena, ali... Pa da. To možda moji odgovori nekada... ne odgovaraju, ali prosto ja sam, ja što na umu, to na drugu. Ali ja mislim da bi trebala da ti bude majka tvoja i dobra, znaš. Definitivno Paris Hilton i Kim Kardashian trenutno sada. Pa majka bi trebala da ti bude idol. Pa dobro, moja majka nije deo realitija i što se meni... Pa nije ni Kim Kardashian deo realitija. Pa nije, ali ja kad ste malo pre ste pomenuli ko je meni bio idol, ja ne bežem od toga, sada trenutno Kim Kardashian i Paris Hilton. Aha, okej. Da budem Hilton naslednica i ja. Dobro, dobro, što kaže moja čerka, bolje Kim Kardashian nego Sanija, ona sa 40 godina slika do peta i ja se izvinjam, oprostite, molim vas. Verujte, ne znam zaista to što sad pričate, stvarno nisam upućena. Da, pa da, nisi ulazio u njen profil pa ne gledaš. A verujte, da od svog ne mogu da živim. Okej, ništa, draga, sve najbolje ti želim. Također, pozdrav za vašu čerku. Na kraljica Bijancija. Kako? Na kraju se reakcija. O, dobro večer, hvala puno. Desi Maro. Kako ste? Veliki pozdrav za tebe, znači prelepa si, nemoj više ništa da radiš na sebi, izgledaš brutalno. Nemoj više da mrštaviš, ovo kaže moja ćerka, ne potrebe za tim. Hvala. Nestvarno si, ali nestvarno si lepa. I eto, a ova prva gledateljka mi je tako digla život da sam morala da nazovem, nisam tao da vam zazovem. Ova prva što je nazvala, što je reka da će biti izvedeta za Stanislavom, pa ko je Svetlana sa Stanislavom, mislim, je Stanislav, kako zove on ili? Ma da, bre, Majo, za tebe nije Stanislav, za tebe neki lik poput cara. Znači, neki takav lik, visok, krupan, da može da te uvati, da te podigne, da te ne znam, podnese. Kakav Stanislav metar i želja da poraste, molim te. A dobro, zgodan je, nećemo sad baš. Ma, baš je zgodan, ne znam kome je zgodan. Mislim, on je fin, ovako, unutra je bio fin, ono, koliko toliko je bio fin, ono. Ali ne ide u tebe. Ali ne ide u tebe, da. Htela bi da ti, da kažem još i ovim gledalcima, i ovo gledajte što ti javila pa ti rasturila brak, mislim brak ili vanbračnu zajednicu, ovo je Aleksandri, caru, ja ne znam šta ta žena, da li ta žena uopšte gleda, narod pita ili čita ove... Gospodje, verovatno opasna po okolinu, verovatno, da, verovatno prati neke reprize od ranije. Mislim, sećate se, ja stvarno, ja ne mogu da utičem na neke stvari koje nisu do mene, ali to su vam ljudi koji očigledno ne žele da prihvate realnost, nego eto negde i naprave neku svoju viziju kako bi trebalo da bude u životu, u njihovim glavama i vode se time. I onda ko je drugi kriv, niko nego Maja. Molim te, Peter, da želim su gospodine Vežite da ponovim, mogu da sam čuvim. Da li možeš da ponoviš rečenicu, gospodje Vežite...
vaše kerove da može čerka da snimi, da... Da pošalje dalje. Ja mogu, ali ne mogu da setim kako sam rekla to. Ili možete da podsjetite, Maju, kako beše glasi ta rečenica? Gospodje, odrezali su se nešto kerove. Ne može Maja da se seti. Evo, ukoliko je podsjetite, ona će rado. Gospodje, vežite vaše kerove za drvo da vam... Ne pobegu. Tako nešto. Nije, nekako je. Drugačije. Vaše muževe za drvo da... Tako nešto. A i ova zapela moja, pa luda postruja. Ja hoću samo, ali ne mogu da se seti kako je to... Sva što je Maja izgovarala, što je bilo viralno, tako da ne možemo tačno da se setimo šta je u pitanju. Ma da, bilo je ono kad... Jel car? Maja je ustala nešto, jutro je bilo ono. Išlo je nešto, car je peva nešto. Pitao sam prolaznike, plave oči gde su. Ona je stala i pogledala ga, plave oči, a? Plave oči? Da, plave oči pevaš, plave oči pevaš. Hvala vam puno, gospođo, na javljanju. Budite pozdravljeni i ostanite uz nas. Hvala puno, veliki pozdrav. Ljubim vas, prijatno. Hvala takođe i mi vas pozdravljamo. Ostanite uz nas do samog kraja. Slađo, hajde mi prokomentarišeš ovu sagu koja se dešava, Marinković, Ivan, Miljana, Jelena, Uroš, Rajačić, Pirat. Pa upravo što se Uroša Rajačića, ili kako se već preziva tiče, on je nestao u akciji, definitivno to uradio, to nešto sa Jelenom, neku priču i shvatio da pobegne iz tog trougla. Prosto, ja smatram da se on uplašio zato što nije bio spreman da stane kao pravi muškarac uz Jelenu, iako je Jelena to sa njim uradila, ali ja sam i tamo pričala da je Jelena neko ko, iako su, ona je se nekako uvek predstavljala damom, ali ja, koliko se sećam, ja sam u Zadruzi 6 Ivanu, iako smo ja i on u lošim odnosima pričala, da njega žena vara napolju sa fitness instruktorom. Gde on govorio, ne, ti si ovakva, moja žena je Amin, ne znam, ona mene nikada ne bi prevarila i tako dalje. Gde sam ja čula da je ona već u letos, svašta sam čula o toj jeci. Da je zovu jeca na keca, jeca sigurica. I onda mi je bilo čudno kako on tako nju brani. I onda posle u Eliti se je upravo desilo to što sam ja predvidela. Mislim, nisam predvidela, čula sam. Da je ona zapravo i njega varala, ali sa razlogom. Zato što on nije čovek koji može da vodi ljubav sa svojom ženom. Prosto spavaju pa kao najbolji, mislim, čujem najbolji prijatelji. Pa mogu slovo tako da kažem, ko brat i sestra, Bože, oprosti. Pričaju samo o Beki, ona se vidi, ona je mršava, vidno je neraspoložena, nervozna. Ženi prosto treba da vodi ljubav i zbog toga, naravno, apsolutno sve, naravno, što se tiče njega, sve prepisujem njemu. On je krivac glavni, jer krevet kada ne ljulja, prosto žena je nezadovoljna. Žena mora da bude lepa iznutra kao iz polja, a ne da je ti, ne znam, hraniš, da je donosiš hranu, a da nema glavni glavnu hranu. Naravno, ljudi će pomisliti da ja pričam sad budalaštine, ali eto, ona je samo zbog jednog, eto, možda komplimenta krenula u akciju sa Urošem. Samo što ja, evo, ne mogu da shvatim Uroša koji je već se to desilo zbog njega i da on nije mogao da stane. Ipak je Jelena neko ozbiljna je devojka i htela je verovatno ozbiljnu vezu, ali on je fićfirić koji nije stao uz Jelenu. Jer realno da pričamo o Urošu, ne bih zato što on muvao sve devojke u kući. Znači, Maju, Jovanu, mene, Jelenu Marinković, pa ne znam, imalo je nas koliko hoćeš. Prosto on je želeo samo tu neku pričicu i onda se povukao. Eto, i mislim sad opet Jelena blista kako izgleda, baš moram da priznam da se pratimo na Instagramu i da je Sloboda jako prija, jer ja sam njoj tamo govorila, Jeco, ti ne možeš, ti se osjećaš loše, ti si zarobljena u tom braku. A jer realno koja žena bi živjela s Ivanom Marinkovićem? Nijedna, naravno, sa Buđolom, koji apsolutno plače na telefon, želi da ga izdržavaju žene. A to što sad radi sa Miljanom, pa zna se, hoće neku priču. Prosto njega Željko se ne interesuje uopšte. To je moj, ja sam u Zadruzi 6 to poverovala. Posle toga na leto da nije pozvao Željka nikako i da sad kao priča kako se posvećuje detetu, apsolutna laž, što i sada isto znamo da njegova ćerka isto priča o njemu, da nema nikakav kontakt sa njim. Tako da je on bruka i sramota.
Tako da mi je drago što je Jelena ovi se spasila. A samo je trebala ranije da kaže ono što sam ja pričala, da ona kaže ranije da je to zaista istina. Jer ja sam i sa Ivanom Buđolom tamo imala jako velike rasprave i on je čovjek koji ume i fizički da nasrne na jednu ženu, kao što je nasrnuo na mene, na Mariju. I tako par tih nekih stvari i ja mislim da se njega Jelena možda malo i plašila, iako on tako oko nje išao, dirigovao joj, a zapravo njoj to nije bilo potrebno. Ženi je potreban muškarac, a njihov krevet nikada, apsolutno, kao nećemo da spavamo u realitiju, pa čekaj, spavaju momak i devojka, neće muž i žena, malo mi to nije bilo jasno. Tako da, što se njih tiče, drago mi je što se ona spasila jednog ološa. Majo, da li si ti u kontaktu sa Ivanom ili sa Jelanom? Vi ste bili, sve troje ste bili dobri, čini mi se i Jelana te baš pozdravljala kada je gostovala u emisiji Ja sam vodila, bila je gost zajedno sa Urošem Rajačićem. Kako komentarišeš to što taj krak braka i Uroš, njegov postupak i to što ipak na kraju nije uspeo da se izbori za nju, a opet se upustio u tako nešto da ona svoj brak eto, privede kraju? Pa, ja sam to već rekla i tamo, ja prvenstveno volim Ivana Marinkovića, Ivana jako poštujem, ovom prilikom ga puno pozdravljam. Sa Ivanom Marinkovićem sam od svih njih bila najbolja, naravno bila sam dobra i sa Jelenom. Negde, ja ne mogu da kažem, taj čin što je Jelena uradila prema Ivanu jeste jako loš i ružan. Ja to nikako ne podržavam niti opravdam, ali Jelena lično prema meni nijednog trenutka nije ispala loša, čak naprotiv. Bila je jako dobra i prekorektna i ostale smo, da kažem, u dobrim odnosima. Nismo se čule, negde sam uvek gledala onako da izbalansiram između njih dvoje. Opet kažem, tu zastupam Ivana i njegov stav. I sa Ivanom sam se i čula i u spoljnom svetu. I nekako on mi je onako kompletno kao ličnost jako drag, tako da ne mogu da podržim nikako taj postupak koji je Jelena uradila prema Ivanu. Što se Uroša tiče... Je li te kontaktirao možda? Ne. Ne. Pa ne znam, pravo ti kažem, ne znam kako on upisan na Instagramu. Rekla si onda... Kako ne znaš, ima 300.000. Da, u emisiji ima 300.000, ali nešto ne vidoh to sad kada su izašli. Ne znam ovi kako... Šalimo se malo, poznava je Uroš, valjda da se šali iz ove. On je napaljen klinac, tako da ne verujem da je... Ali ne znam, stvarno mislim... Da je istina živa. Mislim da je njega više tu zavozao reality. Moment. Da bude u priči, da bude bitan. I ne kažem, verujem, on je onako mladi, svidjela se njemu Jelena sigurno, ali nije to bio toliki zalog i da on tu napravi tako krupan korak. A opet, nije to sve previše mlako i ništa da bi se rasturio jedan brak sa njene strane. Možda je treba malo promišljenija da bude i negde ozbiljnije da shvati celu situaciju, jer nije to sad kao i desila se ljubav, pa ide da znaš zbog čega je nešto urađeno, izgubljeno, nego je to sve ništa. Baš jedno veliko ništa. Misliš da nije vredelo? Nije vredelo, da. I nije se Uroš na kraju krajeva postavio nikako. Šta je napravio? Uništio si nečiju sreću. Na kraju krajeva nije on uništio. Neko je dozvolio. Ja ne krivim treće lica, ali znaš ono, nije mi se tu postavio kao muškarac. Tako da što se toga tiče od svih njih, ja sam sa Ivanom u kontaktu. Ivana gotivim. Ivan je prema meni uvek bio onako nekako... I kada me je kritikovao, to je radio onako zdravorazumno i uticao na mene. On je jako inteligentan, tako da ja o Ivanu imam lepo mišljenje. Prvo, evo, pitate Miloš 911PC. Maja, zašto si se otpratila sa Davidom Dragojevićem? Joj, ne znam. Joj, mi veruš, pre neko večer sam bila u izlasku. Pazi, evo, Ivana, molim te, slušaj. Ajde. I pre neko večer, ja stvarno ne znam, ja sam to tek, to mi neko baš poslao poruku na Instagramu. I evo vidim, uđem i vreko vidi, stvarno se ne pratimo. Pre neko večer sam ja bila u izlasku. Kako je to moguće? Ne znam. Ne znam, i ja vidim sutradan, neke ljude uopšte ne pratim. Reku, Bože, šta se meni desilo? Verujem, uopšte se ne sećam. Kako se to desilo? Evo, majke. Da, nije možda neko uzao toj telefon i zavljeno? Pa nije, ja ne znam kako je... Mislim, baš mi čuno, jedino ako nije... Ne znam kako se to desilo. Evo, majke, evo, verujem i da ne znam... Bože, svašće. Maj, da, pre neko večera, u ponedeljak uveče, ja sam izašla i... I u sredu se probudila. I onda, da, u sredu kad sam izala... Ja gledam, šta je ovo čoveče? Neki ljudi je rako... Gde si to bauljala i čarlijela, pa ne znaš... Kako moguće da ne znaš? Evo, majke mi ti kažu. Evo, verujem mi kad... Meni je sumljivo. Da li je Stanislav uzeti tvoj telefon pa sam to uradio? Nije, nije, stvarno nije. Ne mogu da grešim duši, nije. Ne znam kako se to desilo, evo, verujem. I mnogo mi je krivo, zato što Davida gotim, David mnogo dobar dečko. Zapratit ću ga opet. Jer stvarno ne znam kako se to desilo tu noć. Bolje tu noć, ja sam... Koju noć je to bilo? Ponedeljak.
ponedeljak. Istražit ćemo to. Sigurno sam da ima nekog smisla. Evo, znači ti teraši ne lažu i ubadaju centar. A Davide gotim, David je moj drug, mnogo dobar momak, tako da šta se tu desilo, ja nemam pojma. Kaže Ivan Stupičić, Maja, čiji ti to poziv očekuješ? Kakav poziv? Ne znam, ili si rekao, očekuješ možda neki poziv? Ne, očekujem je nikakav poziv. Dobro. Meni je odzvonilo davno. Kaže, cipiripi slađa jugotraktolorlina. A dobro, to oni, drago mi je. Jedna opaska za slađu od vas, od cipiripija. Kaže, to jest, pita Branka Novaković, šta se to dešavalo u hotelu Stella u Zagrebu? Jel si bila u tom hotelu? Gde je to? Hotel Stella u Zagrebu. Nisam ja uopšte bila u Zagrebu u hotelu, ja sam bila kod svog dečka u tom trenutku u kući. Znači, nepoznat je ovaj hotel. Dobro. Uf, dobro. Ajde, idemo da nastavimo sa emisijom, tačno idemo na sledeći poziv, na sledeće uključenje. Maja, si htjela nešto da dodaš? Izvoli. Htjela sam da dodam, baš sam u šoku. Sad si me baš onako... Za Davida. Da, gledam. Ko zna? Šokirana. Istražit ćemo. 0677-300-300. Ko je sa nama? Dobroveče. Ivana, hello. Ja sam, izvoli.